Soldi. Ma tak. Io voglio la ciapina, mi sto male. Popila sam ovaj sok, pio mi se, jedna što mi se pilo. Ne znam ga odvrli. Ima koga kola kod Nikije, kod nije popila. Ne smijem ja da uzimam, vidite čas. Ne vidite ga za mene. Znaš što im ovako bilo, pečemo mi kući kokoške. Znaš što da vam desu ovi tanjire, nevim. Ako su već doneli tako, koja je tvoja viljiška? Ova, ali ne znam da je sad. Evo ću uzim da odnesu. Ima vode kopeta, ovo da odnesu. Ovo je kropi, niste teli? Da, nisam mogla da pojedem, neće ni vode. Što za malo mjesto. To za maci tebe ili sam da pojedem, šta je? Pa, maca, hoćeš ti malo? Pa nego šta će? Evo, čak će... Neću. Ja sam i tani mislila da ne spremaš. Čekaj da podijelimo meso. Evo.